Stani. Vai da gamoto. Čekaj. Šta ćemo da idemo? Ajde. Čekaj, ajde, polako. Sad isto tu polako. Čekaj. A mami neće kažeš čao? Ćao, Đuro. Jo, bre, ne poznajem. Polako, dežuriš polako. I šta sad da prekinem? Da, isto kao kad si padao da tako prekinem. A gdje ćemo da skipemo? Da znaš? Ne znaš, ne znam. Ćao. Ćao.